Gdje se ljudi, evo nas u novoj epizodi na kanalu. Danas ćemo igrati jednu parkour mapu. Pa da krenemo. I ni ovu epizodu nema facecam, ne znam zašto. Ne da mi se stavlja, duže mi se jako stavlja klip ako stavim facecam i ovako je predugačko jer snimam na telefonu i onda sjebano se stavlja. 8 minuta snimim klip, oh ne, fuck you man, fuck you, umreću, neću, imamo ne armor, neću, dobro je. Molim te, nemoj umrijet, please no kill me, fuck you bitch, please, man, you're the fuck shit. Moramo išli zombajne ljudi, izvinite stvarno. Neš me sad dirat, jebem ti pleme tvoje, da umro, jebem ti mamu mrtvu. Izvinite što psujem, znači ako ne volite kad neko psuje, slobodno, bye sa kanala. Ja ovo ne snimam zbog vas ljudi, da vam odmah kažem. Ja bi samo htjela da vas zabavim, da se vi meni nasmijete ako me gledate. Iako imam 7 pretplatnika i da ih imam 100.000. Ako ne voliš da se neko zeza i ako ne voliš moj gameplay kako igram, idi s kanala, brate. A da imam jedan pretplatnik koji me gleda i kojemu je drago i kojeg ja nasmijem, meni je to pre dobro. Ali ne kad neko meni sere nešto i u komentare piše ti ne znaš snimat, pričaš neke gluposti, mi ne volimo kad psuješ, ako ne voliš nemoj. Kako je Edo ako neko gleda Edin Creations? Lik psuje. Lik jebe mamu drugima. Znači, ne radi šta hoće. Ima 100.000 pretplatnika. Zanimljiv je i svi ga vole gledati. A mene ako nećete gledati, ne morate. Snimam ovo iz zabave i da bi nekog zabavio. Ali idemo se mi vratiti na gameplay. Zašto bih ja sad srao vama nešto i pričao? Jer potpuno me ne zanima. Ljudi, dobro, zašto sam dosta stigo. Ma to je taj pro in the parkour. Znam se, noob sam, brate, niš nemam pojma. Jer sam rekao, pa ću skupiti blokove, boli me kurac, izvinite što sam. I popet ću se do tog bloka, neće zajebavat, bog te. Da ja sad sve iz početka idem. Ljudi, znate šta bi napravio lakše? Lakše je bila da ja igram ovu kreativu sad. Znači sad malo. Izvinite, sad radim tu gluposti. Vi gledate pola epizoda što radim gluposti, ali nema veze, idem ostaviti ove sve stvari i armor. Jer u onom testu imam diamonde i to kao kad završite mapu dobijete. Ja ću igrati u kreativu, tak mi je nekako lakše sad igrat. Vidio ovo, fucking man, you're the fuck shit. Ljudi, ovo što ja pričam engleski, tak nešto serem. Fuck you man, you're the fuck shit, ili tak nešto. Znači, slobodno reći da sam bot, a sam retardiran. Jer ja to onako ne znam ja pričat engleski uopšte. Prije sam imao 5 iz engleskog, imam i sad mislim, ali nije to niš posebno. Ovdje ja sad to prebaciti u kreativ. To je to, hop. Čekaj, da se sjetim, došao sam do ovog tamo lapis lazuli bloka. Ovog tu. Njega nisam mogao prići. Opala, da stižemo. Hop, dobro. Opa. Hop. Ne! Kakav bot, brate. Ljudi, ovo vam je ko kad igrate Counter Strike sa botovima. Ili Agario isto, ono kad igrate s botovima. Ono kad ubacite botove i to. Znači ovo je isto tako. Sam jedan bot koji ne zna igrat i gotovo. Ne može mi niko ništa, brate. Nek misle šta hoće. I sad idemo krenuti malo zapevamo za jednu. Evo, sad ćemo, u ovaj epizod ćemo da pevamo. Znači, pevat ću vam Frankija. Neću. Evo, poslušam ću jednu pesmu koju, ako gledate, pratite Dušana Crnogorca, jednu pesmu što ja, znači, stalno pevamo. Posjedujem skromni 7-osobni stan. Bojler uključen po cijeli dan. Palim ga tako što pošaljem SMS. Mobitel mi je Srbin. iPhone 4S, plazma, DVD i iPad pored. U kuhinji
touchscreen šporet, popularan. Vas da nekom treba. Facebook profila komada 7. Gledam i gledam, sve te cure gledam. Večeras ću da metnem, ko što gleda. Iz ormara, vodim skupu košu, skupe ciplje, skuplje bore, još skuplji mošuš. Na ruci sat, oko vrata lančić. U ogledalu, mnogo zgodan mladić u kafić i klub. Laganom vožnjom u čaršiju krenuo napaćeni Bošnja. Eto, to je ta pesma od Frankija, znači zove se Napaćeni Bošnja. I ljudi, ako vi mislite se imam peo za prave, znači, ja ovo pevam iz zajebancije, volim jako da pevam i da se zezam sa drugima. To ne volim da sebe uzdižem u nebese, ja sad to nešto znam ili tako nešto slično. Meni je ovo bilo iz zeznje da pevam. I ne mogu naučiti sve raditi zezanja. I radit ćemo challenge. Kao Coca-Cola challenge, water challenge. Možda ćemo smiley challenge ako ste to gledali kod Ede. To je smiley challenge kao ono sa onim smajlićima da radimo. Grimase neki smajlića kojih stavim sa prijateljom Dušanom. Ma mogu i bilo nekim drugim, ne smeta meni. Već kako vi hoćete. Ljudi, možda ovu epizodu podelim na 2 dela. Ali ja ću još malo preći mapu koliko vidim. Stvar neću još malo. Ako ne pređem do kraja ove epizode, još samo ovo da kad pređem ovo moram doći bar do onih emerald blokova. Kad to pređem onda prestajem epizodu i iće drugi deo. Dobro. Dobro je bar. Čekaj, di sam bio, izvinite. To mi Uja šalje poruku. Ne, fuck you bitch, please man. You're the fuck. Pišite da li hoćete na PSP-u GTA Vice City. Znači ja tu igricu obožavam. Igrica je tako dobra, meni bar. Znači kao da igram na imam ja PlayStation 4 i pišite da li hoćete Star Wars. Na PlayStation da li hoćete FIFA-u. Igrat ću protiv mog tati ili tako nešto, i protiv prijatelja. Onda ću, kad kupim GTA 5, ali 100% neću kupiti GTA 5. Kupit ću GTA 6, to će mi biti nekako previše zanimljivije. Ali možda kupim i GTA 5 pa ću snimat. Biti mi zanimljivije GTA 6, ali ću kupiti možda i GTA 5. Ljudi, pa mi ćemo preći u ovoj epizodi mapu. Ako budem prešao, znači ne moram ni seći. Ne, fuck you, bitch, please, motherfucker. Gdje sam bio vam? Sad ću ići. Sad 2 push sprint, op, može. Op, može. I nema da neko misli da sam ja pro u parkouru, jer sam nuber restoki. Mogu? Ne mogu. Jel čujete vi možda nešto u posljednjem? Čujete, molim vas, izvinite. Televizor mi je pojačan. Ostavi, šta će doći? Ostavit ću, znači, nam smanjiti televizor. Ne mogu ja to držati i slušati. Ili podijelit ću ovo na 2 epizode. Ćao!